Dobro utro na site, kadi da ste. Naše to malku za nekogo može da je se. Jedna žena bila na godišen odmor na more. Jedna večer odlučila da se prošeta po plažata, koga zabeležala jedan gospodin kako čekori brzo se navednuva, zema nešto od bregot i go frla vo moreto. Odlučila da mu pride da vidi za što stanuva zbor. Videla kako gospodin od gi sobira morskite zvezdi rasfrlani po pesokot i gi vrakja vo vodata. Ženata mu prišla i mu se obratila. Dobro večer, gospodine, što to rabotite? Toj i odgovori. Gi vrakjam ovije morski zvezdi koji osekata gi ostavila na bregot. Videjki, ako ne gi vratam, ke ugina do izutrina. Na to ta rekla. Ubavo što go pravite to, no na ova plaža ima bar ušte 1000 morskih zvezdi, a ova regija ima ušte 100 plaži. Pa, očigledno, sam ništo nema da možete da napravite. Gospodin se navednal, zemal ušte jedna zvezda i farlajkijavo moreto reku. Može bi ne možem nešto da napravam za site, ama baš za ova možem da napravam. Mnogumina ne pravat ništo pod izgovor deka to je malku. Međutoa naše to malku za nekogo može da bide se. Počnete so mali raboti, videjki mnogo mali nešta pravat ogromna razlika vo nečiji život. Vi posakuvam prekrasen den.